Milovanović Dušan iz izdavačkog kuća Book iz Beograda. Vi dolazite tradicionalno na sajmove knjiga u Pirotu, letnji i zimske, pa kako ste vi zadovoljni prodajom u Pirotu? Ovo je već, mogu da kažem, više decenijsko iskustvo koje postoji sajam u Pirotu, mi smo prisutni ovdje stalno. Da smo ovdje pokazali činjenica što prodaja ide uglavnom, moramo da kažem da smo zadovoljni. U odnosu na zimski sajam knjiga, imali nekih novih izdanja ovdje? Naravno, uvek, zato i mi dođemo da bi ova stara izdanja malo po nekim popularnijim cenama prodavali da bi obnavljali neka nova i nova izdanja. Što se tiče akcija nekih? Akcija uvek imate ovde, evo imate ovde akcije sada od Narodne knjige. Jedna knjiga vam je 400 dinara, 300 za 1000 dinara, jako dobrih romana, antologija za sevana za svetske književnosti, mnogo toga interesantnog možete da naći, da teca za jako jeftinu.